Dragi prijatelji, YouTube kanala Biblija uči, braćo moja i sestre u Hristu, sve vas toplo pozdravljam i koristim ovu priliku da vas pozovem da ovaj vikend budemo zajedno u Lokvama na adresi Maršala Tita broj 46 sa početkom u 18 časova. Otvarat ćemo zajedno reč Božju, čitat ćemo iz nje, pokušat ćemo razumeti otkrivenu volju Božju za naše svakodnevno življenje. Naslov ove kratke serije je Pobedonosna vera za posljednju generaciju. Da li sam ja ili ti deo te posljednje generacije, ja ne znam, ali u prolomu svoje duše znam da živimo na samom kraju, da Božji sudovi vise nad zemljom i da mi moramo biti spremni. Apostol Petar kaže da đavo ide, riče kao lav i traži koga da proždere. On zna da mu odzvonilo i on će se potruditi da ti i ja ne čitamo reč Božju zato što je u njoj opisan njegov kraj. I on zna da mu je došao kraj i zato želi da što više ljudi odvede u večnu propast pre nego li upozna Isusa Hrista. Zato je moj i tvoj zadatak da što više ljudi opomenemo i pozovemo da čitaju reč Božju, da slušaju reč Božju, da bi u njoj pronašli dragocenog, jedinstvenog spasitelja Isusa Hrista, koji jedino može izbaviti od greha, od zla i od večne propasti. I zato ćemo u petak, znači 17. novembra, u 18 časova proučavati temu koja otkriva upravo naše vreme i budućnost. Znači, prošlost otkriva budućnost. U prošlosti je Bog dao neverovatno tačna, precizna proročanstva koja otkrivaju taj tok razvoja te velike borbe sve do naših dana pa i do samog kraja. U subotu veče, hajde da saznamo šta je to što Isus želi da ti ili ja znamo. On nas ljubi ljubavlju večnom. On nas je na dlanovima izrezao. On ne želi da njegova deca žive u beznađu, u neznanju. On ne želi da njegova deca žive u strahu. On je otkrio znake koji će prethoditi njegovom drugom dolasku. I hajde da zajedno u nedelju zaokružimo ove dve teme, razmišljajući o tri stuba, o tri primjera pobedonosne vere. Vere koja je potrebna tebi i meni da bismo pobedili ceo kompleks Vavilona i brojeva, i žig, i zver, i tako dalje, i da bismo jednoga dana sa onim velikim mnoštvom, kako vaskrslih, tako i živi koji će dočekat Hrista, bili na staklenom moru, i da bismo zajedno pevali pesmu Mojsija Jagnjeta, kao što su pevali pesmu Mojsija Izraelici kada su došli sa one druge strane i gledali kako je Bog zatvorio zidove mora i kako je uništio egipatske dvokolice i vojnike, i tako dalje, i tako dalje. I evo, dozvolite da podelim sa vama nekoliko stihova iz 37. psalma koji mene neverovatno hrabre. A evo o čemu se radi. 7. stih kaže: osloni se na Gospoda i čekaj ga. Nemoj se žestiti gledajući koga gde napreduje na putu svom, čoveka koji ne radi što ne misli. Utišaj gnev i ostavi jarost, nemoj se držati da zlo činiš, jer će se istrebiti koji čine zlo, a koji čekaju Gospoda na sljedeće zemlju. Još malo, pa neće biti bezbožnika, pogledat ćeš na mesto njegovo, a njega nema. A smerni će naslijediti zemlju i naslađivat će se množinom mira. Doći će taj dugo čekani mir. I Božja reč nas poziva, nemoj se žestiti gledajući. Drugim rečima, prepusti Bogu da sudi i da donese sud, a taj sud će doći sigurno, jer je sam Isus rekao: evo ću doći skoro i plata moja sa mnom da dam svakome. On je sudija, on je zakonodavac, on je stvoritelj, on je spasitelj. Prepustimo njemu da završi ovo delo, da učini kraj zlu, a mi gledajmo da činimo dobro, da budemo dobri ljudi, da budemo dobre komšije, dobri građani, dobri roditelji, dobri prijatelji, iskreni prijatelji. Jako je teško danas imati oko sebe iskrene prijatelje, ali nije nemoguće. I hajde, dragi moji, da evo, to bude naš put kad je u pitanju ovaj vikend, da se ohrabrimo, da razumemo zašto je ovo zlo ovako i u kom pravcu sve je ovo ide i kako će se
ono završiti. Radujem se našem susretu, a do tada neka vas dragi Gospod čuva i neka vas blagoslovi. Svako vam dobro želim.